Vasiljević. Iz Milan Iličić. 8-5. 8-5. Na majici kaže ni krivi ni dužni, dobili 8 godina, alaj. Ko je to osmislio? Pa mi smo zajedno ovako u grupnom odeljenju. Ovako, dogovarali smo se, imali smo par natpisa, ali smo izabrali ovaj. Učestvujete na maturskom plesu danas? Da. Ceo razred ili je neko izostao? Pa, znate kako, neki hoće, a neki neće. Ko se stidi? Pa ima par njih, ne bi sada ih spominjam. Nećemo imena da pominjemo, koliko dugo ste se pripremali, znači li vam ovo za maturski ples? Pa, znači, pripremali smo se, imali smo u toku nedelje, smo imali po 2 časa tog plesa. Koji je najjednostavniji za izvođenje? Pa sada, kažem, ima valcer. Osnovna škola Svetolik Ranković, na njihovim majicama piše, odnosno odeljenje 8-3, gle, završili smo školicu, sve ocene na foricu, je li to tačno? Da, jeste, pa naš drug je osmislio ovaj natpis, Andrej, i mi smo malo uzeli neku foru od Janka, youtubera, tako da... To je to što tako da ste bili kreativni, dobro ste se zabavili. Što se učešća na maturskom plesu tiče, koliko vam znači ovaj današnji ples na Gradskom trgu? Jeste se bolje pripremili za samu maturu? Pa, jesmo se pripremili. Naš, da kažem, koreograf nas je pripremao, Miša, i baš je bio uporan da mi sve to naučimo i svi smo naučili baš sve i bit će super, mogu da kažem samo toliko. Koji ples vam se najviše dopada? Pa, meni je iskreno... Disco Fox, tako ja mislim da se zove, šta igramo, i Walter ćemo naravno da igramo, ali više mi se sviđa ova druga igra. Razred 8-2, osnovne škole Svetolik Ranković, na majici ima natpis, nismo stigli da se dogovorimo oko natpisa, imali smo puškice, da li je to tačno? Pa, malo da, jeste. Koliko vas učestvuje na maturskom plesu danas? Pa, svi. Vreme je za maturu, znači li vam da se pripremite za pravi maturski ples? Da, delimično da. Kako ste uvežbali, kako su vam išli koreografije, valcer, zajednička koreografija? Pa super, mislim, moj par i ja smo najbolji. Reci nam, da li vam je žao što se završava osnovna škola? Pa jeste, ali s onima kojima smo dobri ostaćemo u kontaktu svakako. Što se tiče planova za dalje? Gimnazija, IT smer. Vreme je za maturu, uvežbali ste maturski ples. Šta vam sledi dalje? Pa sledeće će nam biti matura koja će biti 9. juna u 7 sati i pozivamo svi da dođu koji budu mogli. Posle će nam biti prijemni i tu smo da se spremamo svi zajedno. Na šta biste uputili buduće maturante? Na šta treba da obrate pažnju u završnoj godini osnovne škole? Pa treba da obrate pažnju na to da ne pokvare ocene i da im uspeh bude što bolji da bi mogli da upišu željenu srednju školu. Što se druženja i drugarstva tiče, da li vam je žao što ćete sa vašim razredom da se razićete? Pa jeste žao, zato što smo proveli mnoge godine sa njima i odrasli smo zajedno, ali naravno osjećamo sa nekima u kontaktu i družićemo se i dalje. Kako su vam planovi, koji ćete srednju da upišete? Ekonomsku smer, poslovni administrator. Ja ću isto. Plesni klub RMP svake godine tradicionalno ulepša ples maturanata nastupom svojih učenika. Sa nama su dve devojčice, učenice plesnog studija RMP, koje će nam se same predstaviti. Kako se zovete i šta ćete odigrati danas za sve na Gradskom trgu? Ja sam Anđela Dimitrijević i igrat ćemo latino ples i disco dance. Ja sam Tamara Krejević i igrat ćemo disco dance i latino. Koliko dugo već igrate u plesnom klubu? Ja igram već 3 godine. Ja igram 2,5. Šta vam se najviše dopada? Pa meni se najviše dopada disco dance, jer to je jako brzo ples i meni se tako to sviđa. Imate lepe haljine i kostime, da li volite da nastupate tako sređene? Pa ja baš volim. I ja.